Dobro večer, dobrodošli na super finale. Kako se osjećate, jel ste ponosni, onako ponosna mama? Jesam ponosna mama na svog sina. Jel imate možda neku zamerku? Brandon u suštini nije ništa uradio, što nije očekivano od njega, jel tako? Ne, nije ništa uradio i to sve što je radio, radio je namerno. Ne znam kako nisu shvatili da on to namerno radi, da bi ih iritirao i eto, ostao dosadan sebe do kraja. Da li smatrate da može da uzme neku od vrednih glavnih nagrada? Pa, smatram i mislim da bi bio pravilno i kako su ga maltretirali i kako je bio gladan, kako on kaže, da zaslužuje neku vrednu nagradu. Recite mi onako sad objektivno, pored vašeg Brandona, ko još može da bude u tih prvih troje? Pa Luna, to se zna, Luna, Aleksandra, Tanija. Ali ima neko ko onako po vašem mišljenju baš ne bi trebalo da pobedi? Nikako ne biste volili? Niko od njih? Niko. Pa, ne znam, mislim da... Stani je bilo tri meseca na polju i sad ne bi bilo u redu da pobedi. Aleksandra bila na polju mesec dana i sad ne bi bilo opet u redu da pobedi. A je Luna. Ipak je 10 mjeseci od prvog dana tamo. Da je dosta... i gledalcima i svima sve što radi, sve na silu. Bila i prošle godine htjela da popiti ovu godinu, isto tako. Ne znam koga je Luna nasmijala, nikoga. To što je pokazala sa spalicom, to je svima već... Ne znam, samo znam kad je bila vođa, kad je on čita pismo, kaže ide i se u toalet. Da se ne izrazim kako je ona, ako je to neki kuro.